Ja, brate, ja sve manje imam elana za ovo, majke. Sve manje, gdje su mi krenula? Vidi, jedu jabuku. Zanimljivo, nisam znala da jedu ovo, ne ove mjegovke jabuke. Ovo. Sedam dana. Au, brate. Sedam dana, ajmo malo teme neke, Marbella. A odakle, dakle, ja ću da nastavim ovdje. Ali ovdje. Samo gledaj, alo. Ovako, sad je 12 sati, do 1. Slušajte ovako da vam kažem nešto. Sa? Fokusirajte se. Baš. Pa gledajte svaki kamen, bukvalno. Brate, još kiša pala, ovo nam se pokjecala, brate. Ovo je sad još teže. E, a nema veze. Što meni ovaj zadatak? Pa, znala sam da ćemo biti zajedno. Ajde, Teja, kopaj. Brate, ajmo, idemo. Ja se plašim da ne isteram oko sebi sam. Šta da radiš? Oko da se izvadim. Ajmo, ljudi. Evo, opet ovaj tražimo blago, Marbella. Što je zanimljiv. Gold diggers. Marbella, sad ćeš sigurno na jahtu. Tražimo. Kaka si s jahtom? Evo, brate. Trenutno sam na njivi. Jao. Ljudi. Ima lišta, a? Kurčina. Lagani. Ma samo jednu stvar da nađemo, mi bi dobile kakav vetar. Samo nešto. Ja mislim, Sandi Kojić. Ko? To je bilo to. Čeče, to je lik. To je ona iz Slovenije. Da si baš pisao. Čekaj, a gdje je sad rekao požgaj, gdje je taj crtež? Ma, lupa glupost, greš, da je čovjek izgubljen u vremenu i prosto. E, Teja, ti tražiš ili? Ne, gdje gledaš, brate, šta radiš? Ne smij se, alo. Brate, ja, najče. Vidiš da tražem, brate. Pa daj, nemoj me zajebavate. Pa je, dobre, gazda. Brate, nemoj mi se mešaš u bosa, ja znam šta radim. Gdje nađeš ove stene jebote? Da, re. Kada smo... Kada smo baš arheolozi. Nećemo mi prvi tri dana ništa naći ovdje. Otkud znaš? Čuti, pu, daleko bilo, bre. E, baš nije, nego, ne mora samo da znači, ali stvarno su previše blatišta danas. Da li su normalni, brat? Pa nisam ja... Zavisi da moramo da razbijamo svaki ovaj kurac. Da, da. To i radim. Čekaj ovu bubicu da reši. Zavisi Miljana pratila Nikolu, ja ba ću mu mater samo da dođe. Plakala ona. Jeben... Da, Nikola je Miksi drugarica. Ma jeba, koja je drugarica? Možda Blej s njom, ako će... A ona je rekla za tebe ova. Kako? Ona. Ma ne, slušaj, ako hoće Blej s njom, nikakav problem. Brate, ja ne znam što oni kao da nije blato, ovo je nekog... Ljudi, tražite. Nema kamen, ne gledajte kamen, ljudi. Samo kamen. E, alo, ne bacaj mi to na glavu, druže. Brate, treba mi neki jači predmet da... da mi kopu. Ašovi, brate. Ašovi. Ja nemam snage. Motike za kopanje. Alo, radimo ruke, lagano. Lagana tresavica, pa. Alo, ne bacaj mi to na glavu, razbit ću, hvala. Jesi ti normalno? Idem, brate, iz pravca Batočine, iz pravca suda. Brate... O, Bože... Evo, brate! Evo, jedemo govna. Ma, juče je stiglo da odredimo vreme za kad ćemo i kako Oni samo nek se zajebavaju. E, slušaj, u folkloru Bojana ne učestvuju u zadatku, a moraju svi, tako da... Imamo šanse, samo ne znamo i kobasičari. Ne moguće, to 100 metara. Šta radiš? Znači šta je 100 metara? Kad je 100 metara? Šta je 100 metara, bre? 100 metara kobasičari. Ko da se trkaju, jeve. Da, jevo te. Ljudi... Ja bih isto trebalo da je odinu kobasičari. Ja bih ovo brdo da skroz... Dole.
I mene, brate. Da ga sravnimo. I onda kad je ravno, lakše ćemo kopati nego kad je ovoliko brdo, razumeš? Kapiraš te ja? Ma, brate, dobro je ovako. Pa mislim da je ja raskopala sam okolinu. Šta ti radiš? Kad sam posljednji put ovako kopala? Ulazim ovde. A čekaj, si kopala dole? Kad sam bila mala, pa si igraš, ono, praviš tortu. Ulazim ovde. Praviš tortu od lata. Pare od dišća. Ubrakali ovo teško. Ovo je baš težak zadatak. Da se znam... Težak zadatak. A da znam šta tražim u lakše... Majko, gledaš li me, majko? Šta ti čerka radi? Došla u reality da kopa. Pa ja sam došla u reality da ne bi kopala. Ajde, kopaj. Kad ono... Dođem u reality i kopam je. A, u šta je ovo sunce ti? Dupli honorar ove nedelje! Pa daj, nisu ga... Ajde, lepo, zemljamo da ovdje ima i travu duže. Ha? Travu, ne mogu sad... Vidiš šta sam našla. Ništa. Dajte. A, u, ali ovo teško. Da. Ovo je nešto ljubičasno. A nije, nego je mokra. Mokra je, da. Našla sam. Da vidim. Šta? Ljubičasno. Vadi, vadi, vadi. Aaa, vidiš da su kameni. Daj onu. Joj. Možda su baš tu gore. Evo. Ne znam šta je ovo. Možda su baš gore, brate. Brate, vidiš. Ajme, kopaj, kopaj. Ti idi kopaj sa strane. Jao, čekaj, ovo se rasturilo. Pa, rasturila se, ali... Pa, ova zamahnula k'o da je duža. Jao, puž. E, ovo je... Čekaj, ne... Jao, moramo polako. Uzmite onu četkicu. Da, gdje je nam četkica? Tamo, dobro. Čekaj, stani, ovo se rasturio. Pa dobro, šta, našli smo. Mislim, u delu nešto. Stavi ga dole, stavi ga dole. Ovo neki delfin kao. Šta će se ti ovdje da kopiš? Teodora je našla prvo. Wow. Stavi sa strane tamo i četkat ćemo ga. Stavi na... I kako znamo koliko stvari da tražimo? E, ali polako morate da ne rasturimo ovako, vidiš kako se sjeba. Gle ti koliko ovo može da bude, čoveče, ovo volitsko. Evo ga nešto još. Daj. Evo ga. Bravo. Da vidim. Drugo. Bravo, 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 bravo. Škorpija. Ono, a šta je ono? Vidiš, škorpija. Teodora. Bravo. Dva našla, idemo dalje. Bravo za Teodoru. Jo! Idemo, idemo. Pa daj, onda. Jaja, bre, alo. Samo polako. Samo moramo polako, brate. Pa ja čukam ovo kamenje, ko debilije, ne? A koliko li ima predmeta? A morat ćemo im reći, izgleda će biti možda horoskopski znaci, a? Zamisli bude to. Moguće. Škorpija, a ovo jedno je. Mora to da vidimo šta je. Meni ovo kao ovo dolija može biti. Ne, to je nešto od delfin. Delfin, pa to je to, ili riba. Možda i riba. Polako sam. Daj ti ja pomozi da ovo skine. Ajde. Tu, dole ga, kako je. Ani, za kobasice nam nešto i tamo. Mašine. Bar smo dva našli. I svi po dva da nađu. Evo ga još nešto, tri. Ide. Ma ima kurac. Znamo, druže. Evo ga još nešto, a? Ne, mislim da je to kamen. Misliš? Jeste. Jebo me pas. Ja sam napalila. Sad imam već inspiraciju. Znaš kako što se... Šta je to? Kuda bi se, sad sam se tako napalila, bre. Vidi da nije ovo nešto. Na kopanje, a? Kamen, opično. A, u, brate. Znala sam da je gore nego. Stefan, ko zna koliko se predmeta porazbijala.
Ovo mi smiruje nekako. Au. Molim. Šta? Šta? Da si dirala cigare? Ne. Juh. E, ja boću neku mati. Neću ga, druže, šta je ovo? Neka menti. Evo ovu pičku moju materinu. Jesmo stavili, što nismo stavili na sto? Evo ovde sunčas. Ovo je... Čudi me da ovo delfina. Ovo mu je pera ili krilo, nešto je... Artifakt. Pa nije, nego od kiše. Ovo nije škorpija, bre. No šta je ovo? Jest. Nije. Ovo ti je dinosaurus. Jao. O, majko moja. Oca. Sad sam videla, nije škorpija. To ćemo očetkati posle. Mislim da je dole. No, vrate, svuda je, mislim. 100%. Joj, ono. Nego je fora da ga ne sjebemo. Ali padala kiša, viš kako je mokro. Viš kako je vlažno ovo što smo iskopali. Boga, ti pitaj. Ja ruke ne znam. Ni mene, vrate. Šta? Ruke. Evo krompir. Šta kažeš? Evo, evo ga krompir. Ja još da vidim dobro, brate, meni magla na oči. Au, kakva je ovo fizikalija. Ovo nema nigde, brate. Nije lako. Ja, bože. Nije lako, ali je jako. Gago! A u blatu je dinosacija. Koliko li ima predmeta? Šta misliš da? Koliko hoćeš? Da bi znali bar koliko ima, znaš, bilo bi lakše. A možda nam stigne u toku nedelje. Šta da nam stigne? Informacija koliko ima predmeta. Da, mislim, iskopamo sve osim jedno. To bi greota bilo. Ne, zato moramo sve da raskopamo. Au, gde ste bre? Kakve ste sa nagradom? Samo razmišljaj o nagradi. Tu ti bar nešto naše. Kako me usralo, a? Da dva predmeta daću. Usralo me. A mislim da ih ima brda, iskreno. I ja isto. Da, i ja isto. Dok je ovako. Mislim da ćemo tek da nalazimo. A, u žuljeve ću od ove grabulje da dobijem. Ja isto, brate. Kaki ste s treningom? Barbera, ovo za jahtu. Ovo nema ni na jahti. Ovo definitivno nema na jahti. Čekaj. Ali taki neki kamen je, brate, da bi rekao, evo ga, na primjer. Nema ništa. Pa nekoju kamenču bi sam našao. A, u triceps bolje. Da bi ću išli jas. Kape gafte, lagani. Šta mlatiš taj kamen, nije tu, no sigurno. Šta radite vi, šta tražiš? Ne mlati taj kamen, sad. Ne znamo ni ime. Da bi znali bar... O, izvijelo bi lako. Šta ovo je kamenčika? Da, to ćemo očistiti posle i... Zamisli, usralo me, našla sam oba ja. I sad sam se napalila, sve ću sve da nađem. Ali ovo trening jebem li ti?
Ne, ne, kurac. Ne, ne, ja sam prosto šok. A kad vi pravite kobas? Kad ćete? A ja mislim da još niste trebali da počnete jer treba da stigne pa pismo. Pa sinoć je pisalo u pismu da počne. Da, i nama je pisalo se dogovorim za vreme, pa nam ništa nije donošeno. Ja mislim da prvo treba da se proglase ta nema dvojica već. Dvoje. Nećemo što sigurno u minusu biti. Imamo zemlje, brda. Ovo je samo plus, ja mislim. Ajde, i mislim da ćemo svako od nas imati znak kad treba da počne. Topnio i gdje boka mi. Ovo je šok. Ja, koliko sam shvatila, mi biramo vreme. Da, ja sam isto tako. Pa tako je pisala. Odredit će se samo danas dvoje nekih, to je to za danas što se odrezi. Ma, dobro. Djevojke. A ovo vidi u kamenčinu. Pazite, ja meni na glavu. Evo, ljubičasto. A? Ozbiljno. Evo ovo nešto. Bravo, bre! Idemo! Šta je to? Odakle si to iskopala? Odavde. Koje smeće ima? Ne, bre, pa to je ono ljubičasto odavde, deo. Da, da, uzmi i to. Slapat ćemo deo po deo, ko zna. Daj mi, vrvena. A? Daj, dodaj. Evo, ja sam našla. Bravo, bre! Da, kad bi nam pustili neku muziku malo. Ne, mi moramo u miru da kopamo, arheolozi moraju da budu smireni. Joj, brate, ali duva, brate. Odakle kačkete uzem. Oduva mi glavu. Moramo svi biti prisutni, ili? Drži ovo. Helena. Čekaj, moramo da stavimo pauzu dok se vrati. Da. Aj. Stani. Pauziraj. Daj onu Stefani, četkić. Pauza. Ko? Četko. Eto ti zub. Idem ja da uzmem, da se ogrnem, brate, daj, malo. Daj tu paljač. Ja nemam. Ja, brate, ovde nema ništa. Da vidim da li je tu gaga. E, Helena, aj vidi piti neku su paljač samo. E, drži ovo, stavi na sto, brate. Daj. Nemo su paljač. Drži ovo sve, stavi na sto polako. Moramo da ga četkamo. Ne može ovde, stoji. Nešto to polomljeno. A šta je to? A da, zato što je, vidiš da je... Šta je ta baš? Vidiš znači da je flaša, neki... dok je ovo flaša. Ovo je neka... Da nije neki rak. Riba. Kit neki nešto. A ovo je dinosaurus. Wow, zanimljivo. Dinosaurus. O, ja ne znam za šta. 100% neka flaša unutra dok je taj čep. 100%. Videla sam, ne znam šta je. Na šta je ono? Je kao, ne sviđa mi se...